Tigar je u postupku privatizacije, tako da naša vlada, naše resorno ministarstvo, ministarstvo privrede je dalo preporuku ovoj nemačkoj delegaciji da obiđe Tigar i da vidi potencijale fabrike. Pre svega moram da istaknem da smo veoma ponosni da smo iz situacije gde smo imali praktično i obustavu proizvodnje i više kašnjenja zarada došli u situaciju da budemo zanimljivi za ovako jake goste, za ovako jaku delegaciju, gde su se oni na licu mesta uverili kako je trenutno stanje Tigra, gde proizvodnja ide bukvalno u tri smene, gde su cela proizvodnja, bukvalno kapaciteti proizvodnje zaposleni, a takođe su i videli određene potencijale koje Tigar ima i koje može da pruži celom evropskom tržištu, gde smo sada i prisutni, ali ne u takom jakom obimu, iako je 70% proizvodnje namenjeno upravo izvozu. Utiske o samoj poseti daće i sam naš gost i ono što je naše nadanje same kompanije, da ćemo ući u budućnosti u neko strateško partnerstvo i saradnje. Ono što je izvesno da je gost sagledao naše kapacitete i već ima neke ideje povodom toga.